Danas smo u Sloveniji, lovimo divokoze. Ovo što vidite na nama je poslednji model od Harta, u pitanju je Stilk. Idealan je za ovaj tip lova, pošto je vrlo rastegljiv, vrlo udoban i nečujan. Pattern je odličan, jer se vrlo lako sakrijemo, to jest uklopimo sa stenama i kamenjem, tako da nadamo se ćemo imati uspeha. Poželite nam sreću.